Prvo pozdravljam moje gledaoce, Bog im dao, kud god ko je išao nek ima sreću. A pozdravljam momke koji su dovali volove, zahvaljujem se. A zahvaljujem se našoj vlasti koja mi je došla, obišla i rekla Stipo, čestitam, ali ono je moja narudžba što su oni došli i obišli. Ošli su u vikendicu, popil po sok, Stipo, jel sve u redu, jeste, sretno. I neki Bog čuva. Moram li ja tamo gledati? Pa nisam. Ajde, pozdrav, Bog vam dao. Živjeli! Šefe, hvala, živio. A ja sam taj kome se aplaudira. Vidite publika kako je uzvarila. I tamo gdje se god pomolim, tako se to buči i zvuči. Ovo zvuči nekako da sam još živ, je zmaj. I zmaja u šipova grada. Brate, voli i stara i mlada. Što se tiče današnje koride, ovoga spektakli, i što se tiče današnjeg druženja, ovih gazda, velika mi je čast, sam se pojavljujem s vremena vrijeme među njih, a evo i gospodina Stipe Bilandžije, mnogo ljeta i godina, evo malo prije, sad je pričao Drago Pedić za našu trgovinu, za naše druženje, mnogo prije ovoga rata, ja i Stipo se stotinu godina znamo, a ovo danas je bilo fantastično, izvanredno i nešto neobično, a spontano da se desi ovako i ovaj narod koji se uželi.